Erasmus Plus projekat Evropska škola za evropsku budućnost koju je realizovala naša škola omogućuje mi da u septembru mesecu posetim škole u Finskoj i Estoniji. Najveći utisak koji sam stekla u poseti finskim školama bilo je to što su nastavnici veoma fleksibilni u primjeni nastavnog plana i programa, što se u finskim školama na raznim mestima nalaze male foteljice, lazy bagovi i druga mesta na kojima učenici mogu slobodno da uče. Veoma je zastupljeno i projektna nastava koja od septembra meseca ulazi u nastavni plan i program u srpskim školama. Što se tiče estonskih škola, zaista najveći utisak je primjena IKT tehnologije u nastavi, gde se robotika izučava već od četvrtog razreda, a kodiranje i samoprogramiranje se uče od prvog razreda osnovne škole. Najveću vrednost učešće u ovom projektu za našu školu predstavljalo je to što smo postali vidljivi na evropskom planu i sada mnogi nastavnici širom Evrope znaju za našu školu i znaju da smo učestvovali u ovom projektu. Također su nam se mnogi partneri iz drugih evropskih zemalja već javili za nastavak saradnje. Za mene lično najveću vrednost ovom projektu dalo je to što sam osnažila svoje kompetencije u pisanju evropskog projekta, u odlasku na mobilnost u inostrane zemlje, u ovom slučaju dve, i što smo uspeli da izvršimo sve diseminacione aktivnosti koje smo programom i projektom predvideli.